Filipe, zanima me koji su vam najbolji rezultati ove godine. U stvari, Filipe, primetio sam da si ti bio odsutan malo sa turnira prethodnih meseci, pa možda mi kažeš šta je bilo. Pa, ja sam bio polome noga, nažalost, kad sam bio igran na turnir do 16 godina tamo na Timsarjeviću. Kad je to bilo? Krajem novembra je bio turnir. Igraš proti Stefanović Aleksandar, mislim. Drugi set i osetio sam, ne mogu stanem na nogu uopšte. I ne znam šta je, samo sam ga pustio pobe, nisam mogu spomenuo uopšte. Onda kad sam vidio da sam stvari polomio nogu, nisam mogu igrati 4 mjeseca tipu meni. Jel si uspeo da se oporaviš? Pa sad jesam, ali ja trenam koliko, 2-3 mjeseca trenam. Učestvovat ćeš na turnirima ovog leta, kako? Hoću, evo sad igram ovaj nebude subota, počnem igrati. Srećno i da se vratiš. I da pokažeš igru kako znam. Stefane, ti, molim te, reci mi koji su najbolji rezultati. Pa, najbolji rezultati ove godine su prvo mesto na Partizanu od 18 godina druga kategorija. Prvenstvo Beograda B kategorija, do 18 godina takođe, drugo mesto. Kako si zadovoljan prošlom godinu? Prošlom godinom jako sam zadovoljan, mogu da bude i bolje. Ali... Mislim da si bio i u Beogradu, ali tako osvojio i Masters i ne znam, još neke stvari. Da, tako je. Ja se sećam kad si igrao protiv mog sina pre jedno 4-5 godina u Šapcu. Tako si servirao, ja sam se plašio samo da preživi. Osvojio je 15 poena protiv tebe, bilo je 6-0, ali dobro. Kako sad serviraš, verovatno još bolje, sad ću da snimim. Sad još bolje. Kakvi su planovi za ovu sezonu? Za ovu sezonu su da igram što više ITF-a i Futures turnira. Jel si već krenuo ovde? Sa Futuresima ću početi ovaj godin. Srećno i tebi. Hvala. Igore, reci mi, ne takmičiš se puno u Srbiji. Ne. Reci mi, gde se uglavnom takmičiš? Po Nemačku. I kako tamo, za ko? Za klub. To je liga, tako? Da, liga. I jel postižeš dobro rezultat? Da. Reci mi ovde s kim najviše treniraš? U kojim grupama najviše? U ovom grupi, ovako. Vaši su, Filipom, Sofijom. A u trenera? Da se svi menjaju ili kako? Sofijom. Dobro. Nismo srećne i ovog leta u Nemačku. Da, hvala. Ognjine, reci mi, koji su najbolji rezultati ove godine? Znam da ti si 2002. godište i do 16 godina te nisam vidio baš da si se tako čeo. Pa nisam igrao, igrao sam, do 16 sam igrao poslednje dva turnira, dva Evropska, Novi Sad i Pančevo. Izgubio sam novo turnira prvo kolo, nažalost. I posle toga sam u dogovoru sa trenerima i sa svima, rešili smo samo da igram 18-tice. Nažalost, nisam na ITF-ove turnire upao ovde u Srbiji. Igrao sam prvu kategoriju do 18 na Partizanu pre dve nedelje. Izgubio sam finale od Dušana Vradovića. Imao sam, čak 7-6 treće bio, imao sam meč loptu. Nažalost, nisam dobio. I evo, juče sam, nažalost, predao meč. Isto Dušan u četvrtfinalu u Šapcu prve kategorije. Dobio sam prvi set 6-4 i onda su od prvog poena drugog seta krenuli da mi hvati u grčevi u listovima. I taj meč je, drugi set je bio preživljavanje. Bilo je 6-2, ali znalo se da je... Da predali, da. Pa nisam hteo da predam, ali posle je došao fizio između drugog i trećeg seta i vidio da je to čisto mučenje i da nema smisla da se igra dalje. Kao, ja mislim da je najbolje predaš. Ako je tako bilo, to je bilo to. A kakvi su planovi sad za nastavak sezon? Pa ništa sad, treninzi, spremamo se svi za do 18 godina državno prvenstvo sad na Novaku, 9. juna. I to je to, igram ITF-ove turnire, verovatno, od jula, dve Makedonije, bar i tako to. To su planovi. Dobro, znam da si ti iz Požarevca i da treniraš i tamo, pa kako je organizovan, da li si svaki dan ovde, kako su organizovani? Ne, pa zimi sam non stop ovde, zašto je tamo, nemam uslove, a i nemam ni trenera, ali leti se vraća Rajko iz Amerike, moj trener, i kad je on u Požarevcu, onda radim s njim 2-3 puta nedeljno i ovde sam ostalim dan. I ovde s kim najčešće sparinguješ, treniraš i ko ti je trener? Pa trenutno najviše radim od trenera sa Aca Markovićem, a u grupi sam najčešće s Mihajlos i najviše sparingujem i najviše vremena provim zajedno. Jel igrate dubl nekad? Pa igrali smo prošle godine baš na Eti, ali... Sad ne igram zašto ja nisam igrao ITF-ove turnire, ali sad verovatno od juna ćemo da krenemo da igram ponovno. Srećno na svim turnirima, sad što slede. Hvala. Možeš li mi reći koji su ti najbolji rezultati ove godine? Pa igrao sam dosta ITF-ova, imam finale dubla u Keniji i
to je to od većih rezultata. A i na ETI si, ne, ITF, u Ulcinju si igrao isto? Igrao sam, to smo izgubili u Super Tie Break. S kim si igrao? Sa Nikolom Fritz. E, dobro, i sad, da li znaš kakvi su ti planovi za ovaj period? Sada za vikend igramo 18.2. na Vineru i sledeće nedelje državno prvenstvo. To je znači do 18. godine? Da. A međunarodno? ITF-ove igram u avgustu, Makedonija i Crna Gora i ovde u Srbiji. E, pomenuo si za Dubu da si stvarno dobre rezultate postigao, jer voliš da igraš Dubu? Da. Volim baš. I s kim sve si igrao i s kim si postizao najbolje uspeh? Stefan Živković, Ognjen Pavlović, Nikola Kijac i Uroš Todorović. Super, znači različiti partneri. Da. Ali svi se slažemo, lepo je sve. E, ovde s kim najčešće sparinguješ i treniraš? Spasojević Stefan i Ognjen Pavlović. Dobro, srećno na svim turnirima. Hvala. Ti si došla sa koleđa upravo pre neki dan, jel tako? I reci mi, koliko si već dugo u Americi i kako izgleda tvoj život i treniranje na koleđu, ukratko? Pa ja sam se preselila u Ameriku pre 3 godine, išla sam tamo u srednju školu, završila sam, bila sam na Floridi i onda sam se prebacila u Chicago da treniram i da nastavim svoju školu. Idem tamo u koleđ. Koji je to koleđ? Chicago State University. I kakvi su rezultati tamo? Pa ja sam krenula tamo da treniram, na početku ja sam bila, dolazila sam iz povrede, pa se nisam takmičila za njih, trebalo ali... Trebalo ti je vremena. Da, trebalo mi malo tih nekoliko meseci da se vratim. I onda sam krenula da igram u januaru, da se takmičim za njih. Dosta su mi pomogli i trener i pomoćni trener pogotovo, jer su imali dosta... poverenju u mene, da se vratim i rezultati su dolazili vremenom. Dodala sam most valuable player. MVP, da. Posle sam i dobila i za player of the week. I tako se nastavio taj niz nekih uspeha. Zadovoljna sam i mogu kažem da sam ponosna. Super. Ti si se takmičila i ovde pre, je li tako? Da, takmičila sam se ovde, igrala sam ITF. Koliko čujem se, aha, i koji su najbolji rezultati na tom nivou? Pa imala sam više uspeha u dublu, pošto više uživam, ne znam zašto. Kojom rukom igraš? Desno. Više uživam u dublu, u singlu sam uglavnom dolazila do četvrtfinala, polufinala. U dublu uglavnom dođem do finala ili osvojim, tako da... Znači, baš si se specializovala, pa dobro, i tamo je to sigurno na koleđu potrebno... Da, najbitnije je dublu na koleđu, tako da to mi baš pomoglo. E da, zaboravila sam da te pitam, koji si smer, šta studiraš? Ja sam biznis, financije i... Pa nije loša kombinacija, tenis i biznis. Pa nije, da. Ne možeš da propadneš nikako. Ne. E, reci mi, kad dođeš ovde, čujem da svako leto si ovde, kako izgledaju tvoji, čujem da si prošle godine bila na Zlatiboru i da ćeš ovo ipak, kako si uspela da se pripremiš na Zlatiboru? Pa, prošle godine smo bili ja i Milica Nišević, moj trener. Bili smo na pripremama, to mi je onako bilo povratak na teren, tu smo radili dosta kondicije, fitnessa, trčanja, tenis, naravno. Da, samo to je vazduh i visina. Da, jesu, to mi je baš trebalo, onako, pošto sam živjela na Floridi i onda palio mi je vazduh. Ona zaštićena. Da, tako da, Vlaga nekako. Da, tih nedelju, koliko, 10 dana smo bili tamo, baš smo se dobro pripremili i ništa nastalo sam dalje. I ove godine isto. Tako je, da, samo bez mirice. A ovde, kad dođeš, ranije si se takmičila, da li ove godine planiraš neka takmičenja? Pa, ove godine smo malo promenili taj režim, ja sam došla malo da se odmorim, pošto sam završila sezonu, bilo je baš teško i naporno, tako da malo sam usporila taj ritam, idem opet naravno na pripreme, igraću tu možda 2-3 turnira, ali malo lakše, da. Super, a i da li ovde opet malo isparinguješ, ili ima dovoljno dece i, mislim, takmičare za sparingovanje? Pa, iskreno, oduševila sam se. Svaki put kad dođem, novi neki igrači dolaze i ekipa je baš jaka. Tako da svaki dan mogu da igram sa nekim drugim igračima i nivo je baš visok. Super.
I sad izvini, mi smo te malo, s obzirom da si rešila da se odmaraš, odmah da daješ neke izjave, ali ajde, preživjet ćeš, da, sve smo i lepo smo. Hvala. Nina, čujem da si imala pauzu i da si se sad prilično uspešno vratila na teren. Jeste, tako je, imala sam pauzu 2 godine, sada se vraćam polako, igrao sam 2 finala sada ovde kod nas i uspešno je bilo. I kakvi su sad planovi za sledećih par meseci, da li znaš? Pa igram futurese, više ne igram ITF-ove, zato što imam samo još ovu godinu i prosto... Da se oproba, znači, na tom... Tako je, na futuresu. A planovi, čujem i za koleđ da nešto razmišljaš? Jese, da. Planiram da idem na koleđ sledeće godine i nadam se da će biti uspešno. Da, i zato će ti ovo podizanje nivoa tenisa značiti. S kim ovde najčešće igraš i sparinguješ u treningu? Najčešće igram sa Ogijem, naravno, a treniram sa dječacima u fabriku. Srećno u svim planovi. Hvala puno. Ti si živeo u Americi i trenirao tenis. Došao si, kada si došao ovde u premiju? Došao sam prošle godine u avgustu. I zamolio bih te da malo uporadiš treniranje tamo u akademiji i ovde. E, pa treniranje tamo to je bilo, više si probao ceo dan u akademiju, prosto se jelo, imaš tu neku sobicu da se odmara. Znači, celo dan je boravak. Jeste, ima tako da se topa, da se ruča, da se istezneš, ima tu neka teretanica da odeš odmah posle treninga. I to je bilo malo, kako se kaže, u veći broj. Neka veća infrastruktura, sve veća. Igrača i sve tako. I ovde je to manje, tako da trener može bolje ti se posveti u tome i tako da meni se ovde više sviđa zbog tog razloga. U kojoj akademiji si bio tamo? Bio sam u Advantage Tennis Academy. I sad planiraš da učestvuješ na kakvim turnirima? Jeste, sad se spremam polako, igram ove seniorske Open da bi dobio neki rank i da krenem future polako da igram i... A kad uporediš nivo takmičenja, jer i tamo si se takmičio na turnirima i ovde? Pa tamo sam se takmičio, trebao sam da krenem te ITF-ove, ali sam imao malu povredu, malu pauzu i evo sad se vraćam, tako da takmičanje skoro nisu na nivou, ali kako da vam kažem, to je tenis, to je svet, to je svuda. Da, sve je globalno. Da. I ovde imali dovoljno u premium tenisu, imali dovoljno sparing partnera za tebe? Ima ovde i Ogi, naš trener, on može da dovede bilo koga. Iskombinuje, znam. Iskombinuje, ima on te kontakte, što bi se rekao. Srećno. Hvala vam puno, prijatelj. Pričamo sa trenerima škola tenisa premium tenis. Milice, možeš li mi reći kako je organizovana treniranje u premium tenisu po uzrastima? Pa uglavnom je organizovano tako da se deca dele na 2 godine najviše, da je razmaka između dece koji treniraju zajedno. Imamo školu tenisa za najmlađe, podeljeni su po narandžastom, zelenom, crvenom. Radite po onom tenisu, ja se prođeo? I to, i ko želi, radimo i po starom programu. To zavisi od roditelja kako žele da treniraju njihova deca. Postoji mogućnost individualnih treninga sa klincima. Ovi stariji takmičari, oni su uglavnom rade u grupama. Tu držimo, mešamo se ko drži treninge, svi treneri, i Ognjen radi uglavnom individualno sa svim takmičarima. Ognjene, mi možeš reći kako je sa tim starijim takmičarima organizovan rad? Da li ima i grupnih individualnih treninga? Pa da, oni su svakodnevno imaju organizovane grupne treninge u popodnevnom periodu i naravno dosta njih radi individualno pored toga. I vidim sad da rade i kondiciju, kako su organizovani kondicijani treninzi? Da, pa kondicijani su takođe nazvani grupni treninzi nakon ili pre teninskog treninga, a takođe kondicijani trener radi individualno sa svima njima po posebnom planu. Što se tiče rezultata, ja sam pričao sa njima, tako da ne moram vas da pitam, stvarno ih ima puno, ne moram vas da pitam, ali znam da je specifičnost premium tenisa što i treneri često putuju sa decom na turnire, sa takmičarima, pa jel možete da mi objasnite ukratko kako izgleda ta organizacija? Pa da, i tu isto imamo grupno vođenje na turnire, znači ovo glavno turnire u regionu gde su deca istog uzrasta koji igraju istu kategoriju turnira, putuju zajedno sa jednim trenerom, nekad i 2 ako ih ima više od 4, i individualno putovanje na turnire. To su uglavnom dalje putovanja za koje se odlučuju igrači tih sami. Dobro, hvala puno i srećno u čitavoj letnji sezon. Hvala.
Srđane, evo, razgovarali smo i sa decom i sa trenerima. Ja sam stvarno stekao utisak da se u ovom klubu zna ko je zašto zadužen, da postoji organizacija, a znam i od ranije da si ti menadžer ovaj, kluba i ovaj, tako, pa možeš li mi ovako reći kako si osmislio ovaj, funkcionisanje kluba i na osnovu čega sve si došao do tog nekog koncepta? Prednjašnjim radom i radom u drugim klubovima došli smo do nekih smernica koje su meni dale da napravim jednu tenisku priču, jednu takmičarsku priču, da to traje, da ima kvalitet, da se zna ko šta radi i čime se bavi u ovom klubu. I za sada, evo, što kaže, pokazuje vreme, pokazuje rezultati, pokazuje organizacija, da smo na dobrom putu da održimo takmičarski tenis u Beogradu, u ovom delu grada, da se potrudimo da ta deca naprave rezultat, da se bave tenisom onako kako to treba. Ali čuo sam da imate sveobuhvatnu uslugu, znači od škole tenisa, koje su to sve elementi i sportskog psihologa, koliko sam čuo? Jeste, imamo po u samoj organizaciji, po broju trenera zaduženih po određenim, da kažemo, kao stanicama, odnosno po određenim grupacijama. Imamo školu tenisa, su zaduženi određeni treneri koji rade s njima, onda imamo takmičarski tenis, imamo rekreativni tenis, imamo sportskog psihologa koji se bavi tom psihološkom pripremom, imamo kondicionog trenera koji je svaki dan u klubu, koji je zadužen za fizičku pripremu tenisera, imamo organizovano vođenje na turnire, znači... To je jako zanimljivo. Ja mislim da će to roditeljima biti zanimljivo da malo pojasnite kako ste to organizovali odlazak deca na turnire sa trenerima. U godišnjem iskustvu već vodim tu generaciju 2001. drugo i treće, već zadnjih skoro 7 godina vodim organizaciju na turnirima od njihovih 11. godine na turnire u Srbiji i van Srbije, na evropske turnire do 12, 14, 16, na ITF do 18. Vodimo organizovano u principu onoliko dece koliko se prijavi, napravimo raspored, odnosno kompletnu specifikaciju kako to izgleda, kada se kreće, koliko smo na turniru, koliko je trenera potrebno, organizacija, vaj karte, kvalifikacije, glavni turnir, dubl, znači kompletna priča i tamo normalno dnevni raspored vremena od rada, od istezanja, od hrane i od svega što je potrebno za jedan turnir. Bilo mi je zanimljivo kad smo pričali pre nekoliko nedelja da je ovaj, da i treneri prolaze neku vrstu provere i obuke, da kod nas deca su im kod nas posvećeni. Je najvažnije da su treneri dobri ljudi, da su pedagozi, da su psiholozi, da imaju autoritet prema deci, da ih deca putem znanja postavljaju na autoritet, da deca imaju dobar odnos sa decom, da se na tim turnirima vrši socijalizacija dece, da se u tom odnosu između trenera i dece postoji poverenje da izračimo maksimum iz svakog deca, da gledamo da napravimo rezultat i u našem klubu sa dece imaju rezultat. Šta znači imaju? Rezultat je to da oni daju sve od sebe, da mi njima damo podršku u svim njihovim boljim momentima, u željama, u htenju i onda deca sama pišu istoriju. Deca prave trenere, treneri ne prave decu i to je najvažnija stvar. Tako da, otvoreno na svakom detetu ima 52 nedelje, ima godišnje, na primjer, 35 turnira, imaju 35 šansi da napravi rezultat i mi gledamo da im to pomogu. Znači, svi se svojski trudimo. Svako u svom elementu, kondicioni trener radi, daje sve od sebe, on je pristup na teniskim terenima. Imamo ženskog trenera, što je vrlo važno, za putovanja, kada se vodi ženska grupa, tako, i jednostavno organizacija na najvišem nivou. Ja ovaj, sam stekao isto utisak da ovde deca dosta imaju mogućnosti da treniraju i dodatno, kako bih rekao, da se i kombinuju sa decom iz drugih klubova. Da li imate u vidu i tu neku finansijsku situaciju u Srbiji, u Beogradu, da je sve manje dece? Znači, vidimo na kvantitet u određenom, dok možemo da ponesemo kroz sistem. Važno nam je i kvalitet, stipendiramo određenu decu koja pokazuje odlične rezultate i uvijek smo otvoreni za dobru decu da im pomognemo. Dajemo, pored finansijske pomoći, u trenažnom radu dajemo mogućnost korištenja velikog broja sati, jer imamo sve slobodne sate pokrijemo sa decom, ako žele da igraju dodatno, to ne naplaćujemo. Subotom i nedeljom sparinge ne naplaćujemo. To je roditeljima sigurno značajno. Pa mi gledamo da roditeljima što više smanjimo njihove finansijske
troškove i da pomognemo deci da imaju veći broj sati. Sa većim brojem sati imaju mogućnost da se uporede sa drugom decom koja treniraju mnogo više i na turnirima da mogu da uđu sa evropskim igračima u bitku. Da, onda drugačije posmatraju. Da, drugačije posmatraju, da. To je otprilike neka priča koja za sada pokazuje dobro, vidit ćemo šta dalje. Da, srećno, pratit ćemo razvoj.